Lepo vreme omogućilo je nastavak aktivnosti na uređenju objekata Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj. Trenutno se radi na krečenju pojedinih ordinacija, prostorija i hodnika u Staroj i Novoj Pazovi i Starim Banovcima. I moram da kažem i da istaknem da se mi trudimo kao pravi domaćini da uradimo što je više moguće, da spremimo našu kuću, da osvežimo našu kuću i ovoga puta iskoristio bih priliku da se zahvalim i mesnoj zajednici Nova Pazova, a posebno mesnoj zajednici Stari Banovci, jer su oni uložili ogroman trud da nam pomognu kako u opremanju laboratorije koja će se sada izmestiti u novi prostor, kvalitetniji prostor, kako u krečenju opšte medicine, znači intervencije, lekarske ordinacije i hodnika. To su ljudi iz mesne zajednice Stari Banovci uradili o svom trošku za svoje građane, za svoje sugrađane i mi smo prvenstveno gospodinu Saviću kao predsedniku mesne zajednice izuzetno zahvalni i naravno to može da bude podsticaj i svim ostalim mesnim zajednicama da nam pomognu. Mi ćemo biti zahvalni svima koji izdvoje bilo kakvu vrstu pomoći. Ta pomoć naravno ne mora da bude samo novčana, nego može da bude donatorska u radovima, kažem, u krečenju, osvežavanju. Ima dosta stvari koje treba zanoviti, popraviti i mi se trudimo zaista da svi naši sugrađani, pored kvalitetne zdravstvene zaštite, imaju i kvalitetan prostor u kome će se lečiti. U saradnji sa lokalnom samoupravom, ove godine je u planu rekonstrukcija krova na glavnim objektima Doma zdravlja u Staroj i Novoj Pazovi.